Ja sam sklopio predugovor i raspisao tender koji je bio završen, Obrenovac, Surčin. On je bio jeftiniji od ovog Zoraninog po kome se sad radi, 60 miliona evra. Zorana je sklopila ugovor bez tendera, slobodnom pogodbom, a pokrila se kao odlukom međudržavne saradnje. Obrenovac Surčin je jeftiniji ili Obrenovac Beograd je jeftiniji, 60 miliona? Obrenovac Surčin je bio jeftiniji u vašoj varijanti nego i završeno, za 60 miliona. Treba li da počnu radovi. Onda oni krenu iz početka i daju 60 miliona dolara više novca. Tako je. Sklope novi ugovor bez tendera, bez ičega. To je Zorana uradila. Zorana sklopi ugovor Preljina Požega. Gde je tender bio završen zvanično i u tenderu ja sam ugovorio, ja mislim, 260-70 miliona taj ugovor kompletno, a ona je ugovorila za 450 miliona, ja mislim, ili nešto manje od 500. Na tom njenom ugovoru cena je uvećana 180 miliona evra. Za isti posao, za isti je put, isto projektovan. Poništen moj tender i dat posao drugome skuplje 180 miliona evra. Dobro. Bez tendera. Gde su posle Zorani napisali pismo, firma koja je dobila posao na tenderu, zašto dajete posao drugome, i to piše zvanično u dokumentaciji, kad je naša ponuda bila jeftinija 180 miliona evra. Gde su tih 180 miliona evra? I ja sam tu svu papirologiju predao tužilaštvu. A i predao sam lično kabinetu Aleksandra Vučića, lično njemu na ruku. I još vas nisu uhapsili? Niko mi nije tražio o tome ništa.